Čitanje iz Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Reče Gospod svojim učenicima, koji god prizna mene pred ljudima, priznaću ja njega pred Ocem svojim koji je na nebesima. Ako se odreče mene pred ljudima, ja ću se njega odreći pred Ocem svojim koji je na nebesima. Koji voli oca i mater većma nego mene, nije mene dostojan, i koji voli sina ili kćer većma od mene, nije mene dostojan. I koji ne uzme krst svoj i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Tada odgovori Petar i reče mu, eto mi smo ostavili sve i za tobom idemo, šta će dakle biti nama? A Isus im reče, zaista vam kažem da ćete vi koji idete za mnom u novom svetu kad sedne Sin čoveči na presto slave svoje, sesti sami na 12 prestola i sudeti nad 12 plemena Izraeljevih. I svaki koji ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili oca, ili mater, ili ženu, ili decu, ili zemlju zbog moga imena, 100 puta će onoliko primiti i život će večni naslediti. Ali će mnogi prvi biti poslednji. A poslednji prvi.